oslobodio je u proteklom periodu dobio dva važna priznanja. Jedno priznanje smo dobili od Udruženja vodovoda i kanalizacije Srbije. Mi smo kao člani i slavimo sad 10 godina jubileja i dobili smo priznanje za dosadašnju aktivnost i rad u tom udruženju. Udruženje pokriva otprilike 35 vodovoda u Srbiji, tu su najvažniji, najveći gradovi u ovom udruženju. I u suštini mi u raznim područjima i temama što se tiče vode i kanalizacije pomažemo jedni drugima, ali naravno, pošto mi u nekom tehnološkom smislu smo dosta napredni, pošto imamo i prečistač koji je još uvijek jedini u Srbiji koji pravi tercijalno prečišćavanje otpadne vode. Ove godine smo otvorili i drugu fabriku, to je tretman pijaće vode. U tom aspektu mi puno pomažemo ostalim vodovodima. I sad ne bih da nabrajam sve teme u kojima, ali ja mislim da je najznačajnije to da što se tiče tretmanu otpadnih voda, mnogo gradova još gradi ili rekonstruiše prečistače. Ne samo u okolini Subotice, nego i dalje. Znači imali smo i dosta iz južnog kraja Srbije goste, kolege, koje u suštini podučavamo, jer mi s ovim tretmanom i s ovim prečistačom se bavimo i već više od 10 godina. Znate da je to 2009. godine pušteno u rad i od tada to neprestano funkcioniše i drugi nemaju tu praksu i ta praksa je, ja mislim, jedna od najvažnije kako se upravlja, jer ako se izgradi, to je naravno bitna stvar, ali posle to treba i održavati u tom sliku i u tom kontekstu mi jako puno pomažemo ostalim vodovodima u Srbiji, kao jedna od najvažnijih tema, ali navodno tu su i ostale. To je jedno priznanje, a drugo priznanje je, znači kod nas postoji jedna aktivnost gde mi u suštini učimo decu da je, znate, pijaća voda jedan od najvažnijih prehrambenih proizvoda. I mi od 2001. godine imamo projekat Aquarius, gde u okviru tog projekta mi u suštini napravimo za decu ili predškolskog ili školske uzrasta, otvoreni dane, gde mi pozovemo njih, pokazujemo kako mi radimo, od pijaće vode do otpadne vode, laboratorije, i u suštini podučavamo ih, jer to je naša budućnost, to je naša sledeća generacija, kako se tretira i kako treba da se tretira jedna voda, jer stvarno to je jedna od najvažnijih stvari. I u okviru toga, pošto se pojavila ova pandemija, COVID virus, nismo znali da li ćemo uspeti u suštini da održimo te otvorene dane i onda je došla ta ideja da mi napravimo jednu bajku, u suštini eko bajku u vezi vode i grada. U okviru tog Ecolacus projekta, KFE projekta koje je za očuvanje Palićkog i Udaškog jezera biodiverziteta, vodovod je napravio tu eko bajku i u okviru tog projekta mi smo aplicirali preko Unije razvojene agencije za podunavske zemalje. Ovu bajku smo aplicirali gde je bilo, ja mislim, oko 60 i nekoliko predaja ovih raznih aplikacija i tako je ispalo da, tako je dobro uspela ova bajka da bismo pobedili na tome i tome je bilo jedan zvanična primopredaja u Ljubljani gde smo dobili ovo priznanje kao za najbolju bajku i ja mislim da je to jedan dosta veliki uspeh i to nam daje do značaja da na dobrom smo putu i ja mislim da tako i treba da nastavimo. Ja sam od 2016. godine predsjednik nadzornog odbora vodovoda i kanalizacije. Meni je velika čast što tu funkciju što obavlja. Naime, o vodovodu se ovo priča možda samo onda kad ima neki problem u gradu, kad kiša pravi neke probleme ili kad nema vode, ali ovo je sad prilika da se priča o vodovodu baš iz tog razloga kako lijepo obavlja poslove i
Ponosna sam što je Subotički vodovod i kanalizacija jedna od najboljih u Srbiji i naravno i u gradu. Ja kao predsjednik nadzornog odbora sam imala mogućnost da vidim finansijske izveštaje, pošto eto, ja sam ekonomista po struci i pratim rad i zakonitost rada vodovoda i mogu da kažem da vodovod ima jednu veoma dobru stručnu ekipu, što možda nije situacija u nekim drugim javnim preduzećima. Ima puno inženjera, ekonomista, tako da mislim da je ovo rad, ovaj rezultat što je postignut, da je to i rezultat direktora koji je stručan u tome, ali velikim delom i radnika koje moramo da pohvalimo, znači sve u kolektivu, jer ovaj kolektiv će iduće godine imati 60 godina postojanja. I oni koji rade tu zaslužili su naravno i puno reći pohvale, jer ima tu i 10, 20, čak i 30 godina rada. To su jubilarne nagrade koje se dele, ali tu se vidi koliko su ljudi odani ovom poslu i mislim da je to najvažnije. Naravno što se tiče ove nagrade, to je veoma dobro i puno gradova ne može da se pohvali ovakvim ni prečistačem, ni imamo dve fabrike vode. Mislim da je voda najveće blago, bit će još u narednih 10-20 godina još veće blago i to moramo čuvati. I naravno ovaj prečistač koji je napravljen za prečišćavanje otpadnih voda, mislim da velikim delom smo i mi zaslužni tome da se Palićko jezero nekako vraća neku svoju čistinu, znači ona voda koja se prečišćava u prečistaču ide u Palićko jezero i tu je izlazna voda veoma kvalitetna. To sam naučila mnogo toga od direktora, pošto ja sam stvarno, kao što sam rekla, ekonomista po struci, ali neke stručne, zato što imamo dobar stručni tim i imamo dobru saradnju, naučila sam i ja mnogo toga i bila sam na tom delu gde se i prečistač, znači gde se pušta voda u Palićko jezero, što je sad mnogo kvalitetnije, znači parametri su dobri i naravno drugi gradovi ima da uče od nas i mogu da nauče, jer ni Beograd, ni Novi Sad, kako sam ja informaciju dobila, ni oni ne imaju tako nešto, otpadnu vodu puštaju u jezera, tako da, eto, to je, znači sve reči pohvale vodovodu i kanalizaciji. Dosta toga je već rečeno, tako da možda samo nekoliko stvari ja ispred grada da afirmišem. Jeste razlozi današnje konferencije za novinare su priznanja, međutim moramo istaći da vodovodi, javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija Subotica je uvek u proceduri implementacije nekih kapitalnih ulaganja. Šta to znači? Znači 2009. su završili rekonstrukciju prečistača. Pre toga, 1975. Subotica je bila prvi grad na teritoriji bivše Jugoslavije koja je izgradila prvi prečistač. Posle toga su počeli implementaciju projekta unapređenja vodnih sistema na teritoriji grada Subotica. Isto je jedan projekat što se finansirala iz sredstva Evropske banke za rekonstrukciju i razvoj. Kad su to završili, krenuli su sa projektom KfW banke Ekolakus. Ove godine završavamo projekat Ekolakus i nadamo se da sledeće godine počinjemo dva kapitalna ulaganja, jedan što se tiče kanalizacije, a drugo se tiče unapređenja vodosnabdevanja. Pripremamo se, odnosno stručni tim vodovoda i kanalizacija priprema potrebnu projektno-tehničku dokumentaciju da potpišemo ugovor u okviru programa Čista Srbija. Kao što znate, to znači da će se izgraditi kanalizaciona mreža od 110 km na teritoriji grada, 25 u Čantaviru, 25 u Bajmoku, 10 na Paliću i ostalih 50 na teritoriji grada Subotica i izgradit će se prečistač na Bajmoku i na Čantaviru. Pored toga pripremamo isto projektnu tehničku dokumentaciju za unapređenje vodosnabdevanja. U pregovorima smo sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima
tako da najverovatnije sljedeće godine ćemo imati pozitivnu njihovu odluku da krenemo sa poboljšanjem vodosnabdevanja na teritoriji grada i izgradnje vodovodne mreže. Kao što znate, otprilike 2/3 domaćinstava su pokrivane vodosnabdevanjem, tako da svakako je opravdano da širimo taj sistem. Više puta je naglašeno da smo jedini koji imamo tercijalno prečišćavanje otpadnih voda na teritoriji Srbije, imamo 18 prečistača u funkciji i jedini naš vrši tercijalno prečišćavanje, a u okviru KFE projekta još je ugrađen i dodatni reduktor za fosfor i želela bih da čestitam kolektivi vodovoda i kanalizacije. Pored svih ovih velikih kapitalnih projekata, mislim da je izuzetno važno da obraćaju pažnju na edukaciju građana, ne samo preko servisnih informacija, nego da dodatno doprinesu edukaciji deca kroz edukativnih programa. Sa KFE projektom smo završili. Ostalo je primopredaja na prečistaču. Predato je, ali u probnom radu je taj uređaj koji još obara fosfor. Ja mislim da će se to do kraja godine završiti i onda je završeno. Ostalo što ostaje jeste da KFE po ugovoru ima nadzor nad svim ovim, da se sve to ostvaruje i oni će pratiti još minimum jedne godine, ali možda i više, ovaj projekat. Znači, kako radi prečistač, kako radi dodatno varanje fosfore, kako radi pumpna stanica, naravno i kanalizacijna mreža na Paliću, koliko imamo priključaka, to je ono što stoji u ugovoru i to je to. Do sad je bilo u normalnom projektovanom uređaju, ja mislim da prečistač koji je rekonstruisan 2009. on je imao izlazni parametar od 1 mg fosfora. I preko KFV-a sa ovim dodatnim obaranjem fosfora, to se postiže hemikalijama, to nije biologija, jer do sad je bilo biologija, to je hemikalija i 0,5 je izlazni parametar, on zna da postigne te rezultate i to je ono jedino što sa hemikalijama to bez problema može da se postigne. Znate, to se može još obarati, sve je pitanje odnos cene i usluge. Dalješ, kako stojimo sa stazom oko jezera? To sam treba da kažem, da što se tiče ekolakusa, to je još što čekamo. Znači, zeleni pojas je izgrađen i posadili su potrebna biljke, da, hvala. I suština jeste da ono što nije uspelo, to treba izmjeriti, tako da to je jedino što je ostalo da bi Palić Rudaš preuzeo upravljanje nad zelenim pojasem.